Gospodin Smilju, nadali smo se da će biti bolje, međutim 25-18, 25-17, 25-18. Ja ne znam koji je kriterijum za dobru igru kad je u pitanju vaš tim, ali mislim da razlika u kvalitetu nije toliko velika koliko rezultat pokazuje, ali nešto u vašem timu nije bilo dobro. Pa bili smo ne slabi, nego bili smo očajni, nismo ništa uradili, nismo trenirali cele nedelje, igramo bez dva igrača. Ne znam, ja sam se isto nadao da ćemo igrati mnogo bolje, ali izgleda bez tih igrača da ne može. Ja ponavljam, nismo bili slabi, bili smo letargični, ništa nismo radili, stojali smo u polju, samo smo gledali, iščekivali smo samo da se oni sami pobede, ali to nije moguće u odbojci. Tako da čestitam protivniku na 3-0, zaslužili su svakom čast. Stekao sam utisak negdje sredinom svakog seta ste imali vojstvo 1-2 poena i onda prosto jedva čekali pod navodnicama vaši igrači da prebrinu, da protivnik preuzme vojstvo i da do kraja mirno pobedi. Pa to je tako jednostavno kad ekipa ne trenira, to su momci koji rade, sad nam fali dva igrača, nikad nismo kompletni, nismo na treninzima kompletni, jednostavno to je realna situacija, ono kakve smo mi, nekad igramo lepo, nekad loše, sve zavisi od situacije, od trenutka, od motivacije, tako da danas vidjeli ste sami, bili smo letargični, uspavani, umorni, jednostavno kao da smo samo čekali što pre utakmica se završi. Još jednom čestitam pobjednicima, svakom čast.